I čao svima ljudi, evo nas od Seki Fula, mi ljudi danas igramo Minecraft preživljavanje ljudi, danas nastavljamo gdje smo stali. Ljudi, kao što vidite imamo novi intro. Ovdje sam stavio iron da se peče i staklo. Imamo još stek 9 drveta, taman ovo ovdje da sredimo. Da izgleda kuća lepše, mnogo lepše. I ljudi, da imamo novi intro. Imamo na kraju i ono kao izlaz ovu intro. A tako nešto ne znam lepo da kažem. Ljudi, imamo full iron delo. Znači za sad imamo sve cool stvari. Ovo je najbolji početak, imamo 16 gold, 9 TNT, staklo, znači ovako poređamo 6, dobijemo 16, znači to je mnogo cool. Ajde, op, 3. Znači, još 2. I ljudi, kažite, mi smo full iron. Neka ga. Kasnije ćemo to napraviti. Ajde, 2. Ljudi, znači, u prošloj epizodi smo imali mnogo sreće. A u ovoj epizodi ćemo raditi nešto vrlo zanimljivo. Stvari, prvo ćemo popuniti pol. Znači, nešto vrlo zanimljivo. Praviti baš šansi. Popunit ćemo ovo i krov i staklo, ljudi. Popunit ćemo krov, ovo i staklo, pa se vidimo kad ja to uradim sve. Pa se vidimo ljudi kad ja to uradim. I ljudi, kažite, mi smo pri kraju kuće i tačno. Znači, ja sam još ovoliko drva, znači staklo se ispeklo baš na vrijeme. Znači, nisam ulazio u game mode uopšte. I ljudi, kažite, to je ta kućica. Znači, imamo 28 irona. Ljudi, to je mnogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, tačno 20. Znači, napravit ćemo iron pickaxe, jedan iron pickaxe, iron sekirče, ovo lopatu, mač, ili to je to što ćemo napraviti. Znači, ovako ćemo poređati. I ajmo, stavit ćemo hranu svu da se ispeče. I ljudi, i kad se hrana ispeče, vidimo. Ljudi, u stvari, nećemo nek se hrana tu peče, mi ćemo taman da prespavamo i da idemo da istražimo rudnik. Rudnik 1, znam gdje je. Samo da spavam, ljudi. Ali je rano jutro. Znači, mi ćemo samo... Znači, napravimo ovako drva. 4, 5, 6, 7. Ne želim da gledam ja to. I ovdje ćemo, ne. Preružno izgleda. Nek da ja imam pogled pri vratima šta se dešava, mi ćemo ovdje kao častove, pa kad ustanemo da bude lakše. Što ne, i ovdje ćemo jačiti. Znači, ovdje ćemo ovo govno baciti, ove gluposti dosadne. Što nije glupost goldi to nije glupost, ljudi. Nego ostalo.
Rotten Flash i ovdje se ispeklo tačno 9 i treba će nam uglja. Znači ne znam što će nam više hrane. U nekim sljedećih epizoda ćemo to kao lepo da stavljamo i sve. Trijerano, znači treba nam samo uglja. Ovdje je bio taj cave. Odmah na početku ugalj. Valjalo bi da nađemo diamonde. Znači, i namestit ću čim umrem da se stvorim onda, a ne negdje pide materijal. I imamo 21 kol. Znači, treba će meni uglja. To je dosta. Ljudi, kad tražim ugalj, nema ga nigdje. Kad ga ne tražim, nađem ga na svakom čušku. Iskreno. Ljudi, već imamo uglja. Ovdje nismo bili. A dobro, ništa, ni posebno pećine. Nema ništa. I ljudi, za sad mi dobro ide, mnogo dobro. Da, rekao sam za novi intro. Ali neću više da bude na Čaki full, nego samo Čaki da piše. Znači, intro je zakon. Ljudi, tačno stek, ne štek, nego stek. I 63 nije stek. Ljudi, ide malo cepa drva za kuću tamo negdje, pa se vidimo kad ja to uradim sve. I ljudi, ja mislim da sam se izgubio, ne znam gdje sam, ovo sam vidim pećinu koju kakvu. Ovo mislim da je ovo ovaj set. Šta ću ovdje dobro? A nema ništa, samo kol. I ja mislim da sam se zagubio, tamo sam upidi materijni cepa drva. I sad sam se zagubio. Da je li ono na kući? Jest, ljudi. Našao sam kuću, kao što vidite. Znači, vrlo lako. Prosto nađeno. Znači, ovdje neću ništa da rušim, da ne izgleda ružno. Znači, nakupio sam 32 drveta, neće mi da trebati više. Koliko ja znam. Ovdje malo i ovdje malo. Onda za hranu, znači za hranu više nema što da se brinemo. Imamo hrane. Dosta. Ljudi, ja više ovdje ne znam što da radim. U sljedećoj epizodi ću praviti baštu. I do sljedeće, ljudi, ostavite like, share, sub i do sljedeće epizode poz.